Vraćamo se iz Vršca u Novi Sad i to na 87,7 MHz, talase radija Novi Sad. Proveravamo šta se sluša još nekih pa evo desetak minuta na njihovim talasima u jutarnjem programu. I šta će se slušati? Naravno, od 9 sati u emisiji od Aduša. To sve pitamo Borisa i Slobu. Dobro jutro, drage kolege. Kako ste? Dobro jutro. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Ivana. Pa ja sam dobro, evo sad. Evo, nije loše. Dakle, pa neće se puno toga slušati u jutarnjem programu uz naravno nekoliko pesama i ovo što ćete i vi sada čuti. To je sve što nam je preostalo. Sa mnom je Slobodan Šora, kao što rekao ste vas dve. On će voditi emisiju od A do Š. Ona počinje posle vesti u 9, traje do 13 časova i naravno uvek iskoristimo ovaj moment da pre svega najavimo centralni deo emisije, rubriku Povodom. Pa da, naši slušalci i gledalci verovatno već znaju da je to emisija kolažnog tipa u kojoj ima svega pomalo raznih tema, uglavnom aktuelnih, verujem, zanimljivih, a ona naša centralna tema u rubrici Povodom posle 10 časova bavi se tržištem informaciono-komunikacionih tehnologija. Znamo da je u ove godine bilo dosta masovnog otpuštanja u svetu kada je reč o ovoj vrsti ekonomije, ovoj vrsti industrije, možemo slobodno tako da kažemo. Da li se to prenelo na naše tržište? Prema nekim podacima kojima ja raspolažem, reklo bi se da nije. Do kraja godine očekuje se da će izvoz od IT sektora u Srbiji biti gotovo 4 milijarde evra. On je u poslednjih 10 godina u 10 ostručen. Dakle, crno na belo kaže da je sve ok, međutim, da li je tržište poslova kada je reč o IKT sektoru zaista kao što je bilo pre 2-3 godine? To je samo jedno od pitanja koje ćemo uputiti direktoru IKT Vojvođanskog klastera Milanu Šolaji. Dakle, tema je danas informacione tehnologije, koliko prihodujemo od toga i kakvo je tržište za ovu industriju. I perspektive, naravno, tako s obzirom je. Na spomenuo si mi u razgovoru AI, koji ulazi tu lagano kao asistent pre svega. Pa to je jedan nova, što bi se reklo, nova varijabla u ovoj nejednačini. IT se pojavljuje, to dovodi do novih proizvoda i usluga koje malo remete one neke uobičajene tokove ko se na vreme nije prilagodio tim novim trendovima. Sada ispašta, pogledajte kako Nemačka prolazi sa automobilskom industrijom. Dakle, veštačka inteligencija i kako ulazi na sva moguća tržišta. Dakle, ko se nije pripremio, neće mu biti dobro. Vidjet ćemo kako smo se mi pripremili za to. Pa dobro, mi nemamo tu puno problema, nemamo 5G, tako da ne može... Pa ja mislim tako da koliko sam shvatio na osnovu ovoj brojki. Ima nešto, ovo je dobro i kada malo kaskaš za svetom. Da, tako je. Vidjet ćemo prvo kako će to proći u svetu, pa ćemo onda i mi da idemo ubrzano. Dobro, hvala ti Slobodine, što još neki akcent. Pa ne, evo, to je u principu ono što sam želeo da najavim. Naravno, uvijek imamo tu i pesmu dana i teme iz ekologije i tako dalje. Danas svašta će biti pomalo. Dakle, evo, jedan Garfieldovski utorak. Mračan, kišan, kogod može, neka ostane kod kuće, ko ne, ja mu želim sve najbolje i tebi želim sreću u naredno 4 sata da se izboriš sa svim ovim temama i sa izazovima koja nosi vođenje jedne oko kompleksne emisije. Hvala i našim koleginicama što su nam eto dale priliku da se malo promovišemo, toliko iz radija. Naravno, uvek hvala i vama i svakako da svi koji ostaju kod kuće i oni koji su usput i koji vole radio slušat će i preporučene teme i muziku.